Smetam, ok? Ajde, ajde. Ovo na pozadini je spermić. A nema spota. Pa nema, ovo je napravljeno, ovo sam napravio pesmu na live streamu za fazom 3-4 sata. Pre, kad, pe, 5 godina, pre 5 godina je ovo bilo. Ajde, čujemo. Jednoga dana nevin sam bio, da jebati nikad neću, to sam mislio. Ali to je samo bila jedna mala greška, jer sam vidio devojčicu kako mi se smeška. Vidio sam očima da je riba luda, da želi samo da mi ona poliže muda. Gledao sam u nju dok sam dobio dvojku, ta je imala u školi najbolju dojku. Prišao sam na odmoru i rekao ćao bebo, da li znaš da još uvek ja nisam jebo. Budi mi prva i bit ću ti prvi, ne brini se, neće biti previše krvi. Bio sam maloletan, bila je i ona, u apoteci sam kupio 4 kondoma, kaže ona. Ali ja sjebim kao štuka, ona veri mi sad kišu, dobra sam bruka. Dobar sam i ja, bit će dominacija, pornići su stvarno dobra edukacija. Razmišljam kako je okrećem u doge, al kontem pre mene unutra bili su mnogi. Nakon škole ušao na face da se javim, đavelu mala reći kada ti ga stavim. Kad sam sa zvukom pičko tu živi, skontao sam da trebaju viza i papiri. Nadam se da sa njom će izdržati jedin kondom. I samo se brinem ja da ne postane slučajno tatica. Dolazim na stanicu i sedam na bus, idem kod nje da joj razvalim gus. Putujem ka njoj, prošlo pola sata, poneo sam kondom da ne postanem tata. Prošlo pored šume i planine dve, samo da bih video gole si se te. Izlazim iz busa kad ono pao sneg, sa se mislim kako ću da joj ispomeram bubre. Dolazim kod nje, ona vola činge, pravi ja gladan i jesam, ali hoću da ga stavim. Nutella mi u rukama, a se joj u brusu, sklanja vola činge i mažem joj guzu. Njam, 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 se jezikom skidam, ustajem i krećem od pozadnje da je kidam. Veni, biti, ajde mala viči kad te pocepa baka, ko prasi ću da skičiš. Rasturam vol, brate, nisam normalan, napalio sam ribu, voće oralan. Trudi se ona da ga tiho prima, ali teško kada uleće 20 santima. Sve jače i jače, drži me za sisu, ne mogu da verujem koliko se njišu. Bližim se kraju, za kosu je vuče, kad ono osetim da unutra nešto puče. Nadam se da nije to, kad ono vadim ga bugo kondom. I sada sam siguran ja, da sam postao slučko tatica. Tatica. Ha? Uvek si voleo maloletnice. Šta sam voleo? Maloletnice. Pa da, ali evo ti, ja vidite koliko se Anđela smejala, znači kes od uva do uva dok ide prvi seks, je ovo moguće, brate? Osjetio sam ja da ona ima to nešto, razumeš? Odmah smo se mi skontali da je na toj frekvenciji luda ko struja, brate. To je to, brad, to je to.